raja, znaš, pobjeg u hladovinu. Najveće bude raja. Ja bih mi to ovako malo prijatno ovako, malo češija. Ima narod. Ima narod. Pa ima, iako je vruće. Jes, a najveće je kazanar, znaš, puno više, to niješ moć proći. Ja. To je čera. Ja, zaboravi se. Ja. Ljudi, ja. Ma. Šta ima? Kako? Ha? Kako lipa lijepo miriše, vidi ovo. Идем, мы сейчас очень быстро.
dobro je. Ajmo se! Ajde. Gdje ćemo? Kričimo! Ho-ho! Gdje ćemo? Opa! Sad sam se sjetila na nekom videa što me sam snimao kad sam brojala. Ali ono me sam to snimao. Aha, kad sam jedan nano, dva, jedan nano, tu nano, tri nano. Sve mi pustila, pa ono, pa ono, lakino, pa ono.